Kompanija Tisa Automotive proteklog vikenda je u prisustvu 1000 zaposlenih obeležila 10 godina postojanja. Zaposleni i rukovodstvo kompanije koja u Srbiji ima pogone u Senti, Bečeju i Kikindi opustili su se i zabavili na drugom izdanju Tisa Summer Picnic uz takmičenje u plivanju, vežbama u vodi, ali i kuvanju i drugim rekreativnim sadržajima. Monika Šereš već 9 godina radi u kompaniji Tisa Automotive. Poslednjih godina zadužena je za raspoloženje i zadovoljstvo zaposlenih. Kako je prvi Tisa Summer Picnic prošle godine bio veoma uspešan, za drugo izdanje, ovogodišnje, rešili su da organizaciju podignu na viši nivo, da se manifestacija organizuje na bazenima u Senti uz celodnevni raznovrsni program. Budući da firma ima pogone u 3 različita mesta, Bečeju, Kikindi i Senti, ovo je jedinstvena prilika da se svi okupe, opuste, druže i još bolje upoznaju, što će sigurno pozitivno uticati na jačanje timskog duha u kompaniji. Radimo održavanju, opštem održavanju. Ja poznajem dosta u fabrici ljudi i svaki dan sam u pogonu, ali ovo znači puno zato što se tu vidimo i provedemo neko slobodno vreme, kvalitetno, zajednički, dobro je raspoloženje, druženje. Koliko za tebe znači ovako jedno okupljanje sa ostalim? Ovo je sve fantastično. Znači, odlično je. Kakva atmosfera? Atmosfera je još od jutra odlična. Da sad smo učestvovali u plivanju, od 5 nas dvoje nas je bilo i nismo bili zadnji, znači dobri smo. Sad smo pobedili tu 5-0 na fudbalu i sad čekamo sledeću utakmicu. Osim što je letnje okupljanje kolega i koleginica postalo tradicija, ovog puta je druženje bilo i u znaku jubileja. A dan su, osim poslovnih uspeha i desetogodišnjice rada u Srbiji, rekreacije i zabave, obeležili i privatni događaj i to veritva koleginice i kolege, koji su se, kako su nam rekli, upoznali upravo na radnom mestu. Koliko vama znače omene čestake s obzirom da ste i vereni dan? Mnogo. I jako je lepo i bio sam i prošle godine i bilo je jako lepo, tako da i ove godine sam rekla da neću sigurno propustiti zato što je ekstra provod i jedna jako lepa manifestacija koja je firma organizovala, tako da preporučujem svima da dođu i ekstra je provod. Tako je. Tisa Automotive je vodeća kompanija u oblasti autoindustrije sa oko 2300 zaposlenih. Oni sa kojima smo razgovarali kažu da su ovakva okupljanja i više nego korisna i da su odlična mogućnost da se odnosi među kolegama unapređuju i da se na taj način doprinosi i rezultatima poslovanja čitave kompanije. Moj tim je analizatori, kuvamo, pečemo, družimo se, sve je okej, slažemo se, sve je super. Gabriela Erdelj iz Temerina godinu i po dana radi u firmi i uskoro će postati tim liderka. Manifestacija joj mnogo znači i njoj i kolegama, jer se na ovaj način mogu upoznati u drugačijem ambijentu, mimo radnih prostorija, kada su ljudi dosta opušteniji nego na radnom mestu. Naša sagovornica sa svojim timom učestvuje u takmičarskom delu i to u stonom tenisu, fudbalu i navlačenju konopca. Rezultati postignuti tokom 10 godina ih inspirišu za postavljene ciljeve u narednoj deceniji.